ti se u Nišu, Mihajlo je na terapijama. Ja sam razgovarao sa ljudima koji su u udruženjima za koja znaš ili ne znaš, ali moramo da se borimo i da nas ima više. Kaži mi kakva je situacija sa Mihajlom, kako napreduju terapije, ima li nečeg boljeg? Da, dobre. Pomažu terapije, tako da to je u stvari robotska neurorehabilitacija, ali je stvarno ono, dobri su. Da li Mihajlo može da hoda? Da, polako, ali da. Može da se penje u stepenice ili to ide? E, to je malo teže, ali biće i toga. Dobro, optimizam je veoma značajan. Kad si u pitanju ti, zna se šta želimo. Ono što je takođe bitno, a to je šta ćemo dalje. Ja sam pitao Oliveru iz NORPS-a. Oni se bore, to je udruženje. Oni se bore da Srbija reaguje. Kakva su tvoja saznanja? Dokle si ti stigla? Ne znam, tipa to što smo, znači, preko Budi Human i to je to. Znači, ništa niko, znači, ne preduzima osim vas, ono što ovo. Ja znam za to DMD udruženje, pratim ih na Facebooku, ne znam, znači, sve ono potvrđujem što je rekao gospodin juče s kojim ste razgovarali i to je to, znači, to je ono isto što i ja znam. Ja ću ti proslediti broj telefona njegov i broj telefona Olivere, da ti budeš u kontaktu sa njima, Olivera Jovović, ona je predsednica NORPS-a, da budeš u kontaktu i da imaš sve informacije. Da li si nešto saznala novo u smislu hoće li Srbija da pomaže? Bila si, razgovarali smo sa načelnicom u RFZO ovde u Pirotu. Ništa oni ne mogu da pomogu zato što lek još uvek nije na toj listi, taj, znači Ataluren nema ga na listi, znači da je odobren kao lek. I ništa, znači ono, ništa ne mogu, tražila mi je da li imam neki odgovor na taj zahtev što je poslat. Ja sam rekla da nemamo ništa, znači još uvek ništa. Ataluren, ta terapija se daje u zavisnosti od kilaže. Mihajlo je među tri, koliko sam ja razumeo, trenutno u Srbiji sa takvom dijagnozom i takvom kilažom za Ataluren. Da. Pa dobro, to kilaža manje više, ali bitno kao to da... Ali ne znam, optimista jestam, ali... Ti sarađuješ, se čuješ sa majkama ova dva dečaka? Čujem se samo sa jednom. Odakle su deca? Mislim da je ovo iz Obrenovca, sa majkom što se čujem, a drugo je iz Beograda, koliko sam upoznata. Ti znaš sigurno, definitivno da su njih trojica za sad? Da. Samo su njih troje još ostali. Reci mi, terapija dokle? Terapija, ne znam, vidjet ćemo još koliko ćemo da ostanemo u Nišu. Još neku neverovatno. Ko je tvoj lekar u Nišu, u Pirotu, u Beogradu? Sa kim se konsultuješ? Šta da se konsultujem? Krenuli smo sami kako znaš i umeš. Pominje se to... Znači, bili napisali taj zahtev, mi smo se potpisali i ništa. Niti da li je odobreno, ni da li je odobreno, ništa. Znači, apsolutno nemamo odgovora. Da li u Pirotu imaš nekog lekara, neurologa sa kojim se konsultuješ, da li imaš u Nišu? Hoću da pitam da li si sama ili imaš nekoga ko pregledava Mihajla povremeno? Tipa to što imamo u Beogradu, znači
na te što se ide terapije redovne i koji su nam dali ti lekovi, korti, kosteroidi. I to je to, znači, ne znam, pravo da vam kažem, kako je krenula ova korona, više gotovo, sve se zaboravilo. A ko je doktorka Branković? Ne znam. Oni nju pomenju gore. A gde ideš ti, na koju kliniku ide? U Beogradu smo klinika za neurologiju i psihijatriju dece i omladine Subotića, doktora Subotića. Dobro, ja ću pokušam da stignemo i do njega. To je gde, u kojoj ulici? To je, znači, doktora Subotića, sad ne znam tačno koja beše. Pa to je to, doktor Subotić, samo mislim da je to adresa. Doktora Subotića ulica ili je doktor Subotić taj koji gleda Mihajla? Ne, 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 to je ulica. A ko je lekar? Kod kog lekara ideš? U koga imaš poverenja? Ana Kosać je doktorka koja ga pregleda. Kako se zove? Ana Kosać. Kosać? Da. Dobro, bit ćemo na vezi. Javi se uvek da znamo kako ste, da znamo šta se događa. Postaću ti brojeve telefona, pratit ćemo sve. Otvaraj naš portal. Borise, kad se budeš vratila, javi se, poljubi Mihajla i samo napred, Ana, moramo napred.